Nameru pokreta dostojanstvenih podelom ovih flajera objasnila je predsjednica udruženja. Mi smo ovde kao ljudi dobre volje, jer su radni ljudi Srpske fabrike stakla na prvom mestu naše komšije i naši prijatelji. Imali smo jednu nemilu situaciju sa predstavnicima sindikata, gde smo pomereni ispred od ulaza Srpske fabrike stakla, zato se nalazimo ovde na raskrsnici, ali nisu nas osujetili u našoj nameri, mi smo veći deo flajera već podelili. Pokret dostojanstvenih u flajeru koji je deljen staklarcima nudi i konkretne preporuke. Molimo radne ljude da dobro razmisle pre nego što se odluče za socijalni program. U ovom flajeru smo izneli naša viđenja mana i prednosti socijalnog programa. Ako pođemo od toga, na prvom mestu mana je gubitak radnog mesta. U socijalnom programu radni čovek trguje svojim radnim mestom. On prodaje svoje radno mesto za koje dobija određenu nadoknadu. Tako da smo zamolili radne ljude da sednu, da razgovaraju sa predstavnicima sindikata, sa svojim rukovodstvom i da od njih zahtevaju organizovanje nekih javnih seminara za radne ljude staklare na kojima bi oni ili da kažem možda i klasične neke edukativne radionice na kojima bi oni možda stekli neka nova znanja, nadgradili postojeća, stekli možda neke prekvalifikacije u raznim oblastima koje su danas potrebne, a stoji činjenica da i određeni broj ljudi po prvi put će dobiti priliku da započne svoj lični biznis. Otvaranjem, eto da kažem, možda nekog porodičnog posla, a postoji mogućnost za udruživanje kapitala između kolega i u tom slučaju bi došlo do formiranja nekog privrednog društva ili više takvih privrednih društva, gde bi ne samo ti ljudi mogli da nađu posao, nego vremenom i njihovi članovi porodica, tako da bi taj novac koji dobiju više struko mogli da iskoriste. Najveći broj radnika koji je danas izašao iz prve smene u staklari uzeo je ovaj flajer i pozitivno ocenio akciju ovog udruženja.